kvi stolovi još tri. Nema ih. Nema ih. Ne, to je preskupo. Znači, to je kuva. Čekaj, kaži mi šta sve nema. Na broj mi. Pa mnogo nema. Ostale samo... Od ovog tvog dela. Presa za konkretno presa za sir ostala, kačka valjara ostala, hamba je otišla, to ono što pravi jogurt, imali smo pakerice, imali smo, neće raditi, otišao homogenizator, pastor otišao, pa smo mi vratili naš isti pastor. Gde ste ga našli? U Leskovac. Tamo ga odde. Pa tamo nije platio, na... nije platio vima što su krov gradili. Jer on je minjao krov na celom mlekaru. I onda... On! Da, on! On! Da. Kazat ću ko je on. A ti si rekao tamo da, da su i Romi dolazili, da su nosili? Jeste. Ha? Posle, to je zadnja faza. Je, i to je, policija ima uvid spisak. Dobro, a ovo iz svog resora tamo, što si mi pokazao ovaj mozak, šta je tu sve još ne stajalo? Pa uglavnom šinski razvod i razvod za svaki orman na svakom odeljenju. Od onog metalnog ormana do ovde nema ih kablova. Sad radimo oživljavanje ove komore. Sad ovi kablovi i ovi motori se pokreću iz onog metalnog ormana. Kablova ih nema. Od tuda do ovde? Onaj dole što smo bili u mašinskoj odeljenju. Pa da, onaj veliki što smo. Pa to za zatvor, bre, ljudi. Evo, viš gde je kablo. Sad recimo da ovaj orman, glavni, za ovaj deo, odatle do metalnog ormana ga nema glavni kabel. Čekaj, a i ovo? To je recimo ga, osposobili smo lift, sad odatle idu za drugi orman. Uh-huh. I to je bilo uništeno. Dobro, ali to je znao neko kad je krao? Ne. Njih interesovao veliki kabel, ovih debel. Ne. A zašto možda služe ti kabel? Pa da se oči se obakar. Proda se za bakar. Maze, bakar? U starog važnja. Pa jesu ih našli u Leskovcu? Ne, u Leskovcu, ovo su naši iz pilotrom. A, naši?